Stanija, s moje desne strane, Stanija, evo kako si došla, novinar i ludilo, haos. Počela elita, ulazi devojka koja kaže da si ti njoj preotela muža, koji si ispostavila da je tvoj verenik, ti se već kačela slike, vas dvoje, prsten, sve full. Tako je. Kad, jesi ti znala za postojanje te žene? Ne. Pa šta se desilo? Desilo se to da sam ja do pre 10 dana bila na 7. nebu, imam svog muškarca, uživamo na Majamiju kao da smo ono na pustom ostrovu, samo na svetu postojimo nas dvoje. Verio me i dolazim u Srbiju i pre par dana, bili smo u Crnoj Gori, onako na večeri, konobari služe večeri, moj telefon samo ovako vibrira. Ja kažem, šta je ovo? Pišu svi živi, znači novinari, porodica, šta je ovo, kao Stanja otela nekom mužu. Ja njemu pošaljem, rekao, okrenem telefon, rekao, Asmine, šta je ovo? On kao, ajde, ništa, nastavi da je. Moj telefon i ovo radi. Ja otvorim isto udarno na portalima, Stanja mi je otela muža. Ja kažem, Asmine, šta je ovo? I on uzme ovako pogleda, kaže, moja bivša ušla u zadruku. I tu kreće, pakao, pakao. Znači, ja sam znala da on ima dete. Ja za tu ženu nisam znala. Znala sam da sa nekom ženom je slučajno mu se desilo da je dobio dete, da održava kontakt, da vodi računa finansijski o tom detetu i to je to. On je bio slobodan dečko, on je pre godinu dana imao druge devojke i ta žena i koja je ušla unutra znao je da on ima 5-6 drugih devojaka. Međutim, od kad se saznalo valjda da je sa mnom, ona je sve ovo lepo isplanirala. I dočepala se preko mene eto, zadruge da napravi čitavu ovu priču. E sad, ja za nju nisam znala do tog ulaska, ali ona tvrdi da su oni bukvalno eto, do pre koliko 2 meseca živeli zajedno u srećnom braku, u zajednici, šta već, i da sam ja nekome otela muža. Želim da kažem da nikom nisam ni preotela muža, ni rasturila brak, niti uzela oca detetu, zato što on je slobodan čovek, nikad nije bio ženjen ni na papiru, niti verski, niti su živeli u vanbračnoj zajednici kao u srećnom. Ja, ti imaš dokaz za to, da? Da, to mi je on dao dokaze, zato što kad se ovo sve desilo, ja sam poludela i rekla sam, znači, samo da dobijem dokaz da je bio oženjen, ostavljam te odmah. Znači, ja sam ovde lagana, šta je ovo? Međutim, on zaista se trudi i davao mi je dokaze da mi objasni da sa tom ženom jednostavno nema nikakvu sreću, jedino vodi računa o tom detetu, daje novac, zaista i prošli mesec slao je mnogo novca, međutim ona izlazi i radi neke stvari što ne da vodi računa o detetu i na kraju ostavila dete, ušla u zadrugu i dešava se čitav ovaj haos i meni paka od života, eto iskreno. Dobro, nisam znala za nju, ne znam ništa o njima, ja verujem, ja znam samo ono što je on meni rekao. Znači, niti su živali čak ni vanbračnoj zajednici kao srećan par. Tamo se tvrde skroz druge priče. Totalno sam ono na udaru napravljena kao rasturačica brakova, preljubnica, medijski linč trpim, jer ovo sve ide preko mene. I to je ono što se trenutno dešava. Jesi ga ostavila ili ne? Ja sam danas. A što? Ako nije kriv? I ako je dao dokaze, dao dokaze. Samo zato što ja u trenutku kad je ovo sve krenulo, ja sam mu rekla, ok, šta god da jeste, ja samo hoću istinu sad od tebe. Znači, šta oni tamo plasiraju, ja hoću istinu, jer je meni dokazima pokazivo nije tačno i stvarno ta strana, to što plasiraju, takve screenshotove podmeću izmišljene priče, on mi tačno pokazuje kako su napravili, to sve stoji. Ali, danas je prvi put izašlo nešto gde je on pisao sa njom meni iza leđa dok sam ja bila u Majami. Dok smo mi u velikoj ljubavi. To ona slika što je bila, mogu da pokažem. Ja lepo kažem, ništa ne treba verovati. Nikome. Nikom ništa. Ništa. Tako da mene to poremetilo zato što sve što je bilo pre mene, to je u redu. Svi mi imamo neke naše veze, prošlost, da neko ima brak iza sebe, šta god, ali od momenta kad sam sa nekim u vezi, od tad se sve računa. Samo da vidim, imamo par fotki, naravno, za svakog od vas. Mnogo toga. Da vidim samo za Staniju, imamo par fotki, samo da im je li to na prepiska da je on se s njom nešto dopisivao. Zbog toga si poludao. U trenutku kad smo bili zajedno u Majamiju. To je jedini problem, zato što meni je u redu da on ima kontakt sa ženom s kojom ima dete, da finansijski vodi računa o tome. To mi je sve u redu. Ali kontekst poruka kakve su izašle... Je li imamo to? Samo da zavolim režija. Da ja ne mogu da verujem nikome više. Ne znam da li ćemo mi to moći da vidimo sada ovde. A šta te navelo da je to pravo, da nije bio Photoshop, a da je drugo Photoshop? Zato što tačno se vidi kad je Photoshop, kad je njegov profil na Instagramu. Sve, znači, ovo jeste pravo. Što se ljudi opisuju preko Instagrama, brate, umjesto lepo preko WhatsAppa? Ili Skype? Tu izbrišeš ako se pogrešiš. Da. Ne, stvarno, je li imamo sliku režija da znam, sam javite, da, ne? Šta? Pet, čeka, pet, skuj, pet, 4, 3, 2, nemam pojma, nemam, super. Nikad nećeš biti gas, režim. Ako kastimo svoj. U svakom slučaju, ja sam večeras trebala da dođem u tvoju emisiju da odbranim moju svemirsku ljubav.
koja je bila na neki način zabranjena zato što je on bio druge vere. Meni je to predstavljao najveći problem zbog moje prošlosti, šta sam prošla u detinjstvu. Dete sam iz rata i Srpkinja sam, ali možda malo naglašenija nego neka prosječna, zato što eto sve imam takvu sudbinu. I on je to prihvatio, onda sam mogla eto ja da prihvatim njega i njegovu veru, ali meni to predstavljao glavni problem kod moje porodice i familije. Ja sam to krila od njih, nisam smela ime da izgovorim, znalo bi se odmah otprilike ko je šta je. I on nekako, to mi je bio najveći problem u glavi što sam ja krila od porodice. I kako ću ja to sve reći, kako ću ja mojoj familiji to da predstavim. To mi je bio strah. Kako se zove on? Asmin. A mogla si na onu foru? Kada Jasmin. Proturi. Ne, ne, u ime Oca i Sina i Svetog Duha, Asmin. Pa da ne znaju, znaš šta. Ako je to problem. Šaj se, ja sam pa malo okreć. Ali... to je najmanji problem. Pa, znam, ali stvar, znači, ti stvarno misliš znači, da on tebi radio nešto iza leđa? Samo te prepiske, sve do tada. Ja se nadam da će uspjeti, vidim, vrata me zabagovala mašina, nešto. E, je li to to? Evo, samo da vidim. Je li to? Ja sam čorava. Hoćeš da te stanje nazove sa mog broja? Ne. Ne to? Ne. Ali aha. Da, moram isto joj kažem, on je rekao da su oni davno završili i onda sam dobila neku poruku na Instagramu gde kaže ja njega nisam ni predstavila, samo sam deo ruke slikala gde mi je neko poslao kao pitaj dečka za dete i ženu. I to je u redu, ja sam to doživjela kao provokaciju, pokazala sam mu, rekao šta je ovo, ali isto sve se činilo da, znači oni su nekad bili zajedno, oni nemaju sad, on je slobodan dečko, da bi se ispostavilo da ta žena ulazi i tamo tvrdi da sam ja nekome otela muža. Ali i ona laže, ovo će se sve razotkriti. Ja znam da je sad ovo trenutno ovako udarno, poslastica za Balkan, pune se, svi čitaju o tome, ali izgleda kako izgleda da sam ja nekog preotela, ali ovo će samo vreme da pokaže ovaj... Znači što se toga tiče, ti si čista, nisi znala, mislila si da nema... Tako je. Ok, pričat ćemo još, ali hvala ti, ovo je ozbiljan uvod.